prvog, dobar dan tebi. Dobar dan. Ti si izgoreo kada je ona tebi vratila rečenicom, pa dobro, hoćeš ja sada da krenem da se družim sa Bilalom, jel tako? Pa nisam izgoreo što sam tu, nego i sedi tu i ona kao nešto dobacuje. Pa izgoreo si, kako nisi? Pa mislim izgoreo. Izgoreo sam, pa nisam izgoreo toliko da... Pa raskinuo si, bio si ovoliko do raskida. Pa da, ovde se raskida na 2 sata. A, znači nisi bio ozbiljan. Nismo baš toliko, ali naravno da me iznerviralo ponašanje, ništa drugo. Rečenica, ne ponašanje. Pa dobro, naravno, rečenica. I ponašanje. Zamisli da je ponašanje kao što je on imao. Pa dobro, ne sviđa mi se to kad krene da mi vitla tu, da ne može da stane, da priča, to mora da se, znaš, ja ne mogu da sad, kao što ona ne može da priča dok ja ne mogu da stojim i da pričam. Ja lakše pričam dok šetam i ne znam tako nešto, dok je neka ozbiljnija priča. Da tebe u stvari izrevoltira kada ona tebi vrati. A prvi put sam mu sad vratila, Ivana. Ja inače imam tebe suglasnost. Nije, baš prvi put, ali nebitno uopšte ne... Inače imam i sad sam prvi put sam juče onako, zato što se uvijek... Sad, tu mu je bivša žena. Tu je Aleksandra s kojom je, dok je bio sa mnom, nešto pokušao, pa su imali, nisu imali, nije ni bitno. Ali nisu ti ni problem što se tiče ljubomore ženske, njih dve. Koliko ja vidim, tebi Maja smeta. Sad hoću da kažem. Juče se potegla ponovo tema šta je bilo u hotelu. Prvo na pitanjima gledalaca ta njegova, to što je dobacio. I onda juče Miljan ustaje i priča tu priču za Maju. Na kraju krajeva tu je i Maja. Sve tri žene s kojima je povezana, s jednom s kojom je živio. I samo da ja završim, Miljane. I njih dvije s kojima je bio povezivan. I sad na svemu tome juče dolazi Miljan, da li je istina? Nije istina. Mene Dušica podnije i rekao, pa ne znam, mislim ja tu bila šta je istina, ko se šalio, ko se nije šalio. Meni, za mog dečka da neko kaže, ja ću 10. Tačnije meni da neko dođe da kaže za mene u kuću Ivana. Ti znaš kako ja reagujem? 10. 11. jula bit ću s Anđelom i ja bi mu, ali sad bez šale, sve zube izbila iz vilice. S kim ćeš ti da budeš? Meni kad je Kerić izjavio da mu se sviđam, ja sam kaos napravila za stolom. Neću takve nepotrebne situacije, pogotovo sada kada sam u vezi. Ja sam takva, ne dozvoljavam. Da se meni ugrožava uopšte na bilo koji način, ja ne mogu da sviđam svima u kući. Sviđam ti se, okej, okay. Ja sam u vezi, poštuj. Mene još pravo da mi izjavljaš tuda ljubav i da li ti želiš da budeš sa mnom ili želiš da budeš. Mene to juče iznerviralo, naravno da bi iznerviralo. I onda sam ja, da, juče, zbog te situacije sa Majom, kao što je kasnije Mikica koji je oženi čovjek, naravno istimo situaciju, ozbiljni sam, još što njegove još ozbiljnije nazove to, rečimo na licu mjesta, da se razumijemo. I naravno, onako sam otirana, došla rekla, pa je li molim te, znači Maja tako nešto, vi ste se družili, da li ste za povod da mislite, mislim, da ja mislim da ostali ljudi misle da bi vi možda nešto nekad imali. I ona dođe i kaže, da li istinje, nije više, ne znam, nebitno. Kaže, ja ću biti s njim 10 godina, ja sam ljubav. Pa dobro, da bude, ja ću to kažem. Da prave, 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 da dobro, problema, pa uglavnom, dobro. Nebitno. Uglavnom, kažem, naravno, bezobrazan komentar u tom trenutku, zato što sam izrevoltirana, da ti ne ustaneš i da kažeš, vidi, ti i ja se smo družili, drugari smo, ali ja sam u vezi, poštuj mene i moju djevojku. Ja bih tako rekla, eto, ako nećeš postupiti kao Anđela, kao što bi postupila. Prosto, Maju, ako si zaista to rekla, to mi nije Milja rekao, ne prija mi da daješ takve komentare, ni meni, ni mojoj djevojci, praviš nam problem sa tim zato što smo ti i ja bili povezivani. Mm-hmm. Eto, ako je uljudno, možeš tako. Ne postupaš kao Anđela, ne skočiš na Kerića ili ne znam nijako. Ja zahtevaš to od njega da rešite stvari tako kao što si rekla? Mi smo juče pričali o tome i sjećaš se sinoć kad je on nijotkuda krenuo, ja sam tu povezivan sa 2-3 žene, to je bilo zapravo iz ove naše rasprave gdje on pokušao negdje da to kaže, da nije ni meni lako što su tu sve te neke žene s kojima je povezivan i čuje se na klipu kad ja njemu kažem šta bi ti da su tu 3 dečka s kojima se ja povezam, kaže ja ne bih bio s tobom. Da. Ne bi mogao da podnese. Dobro, iskreno, da, okej. On ne bi mogao da podnese, da je tu. Naravno. Jel tebi ona postala naporna? Ma nije mi postala napora, nema veze sa tim kako se zove. Juče se, ne znam, eto... Ja nemam više što da dodam. Sad A deluje da ti je tolerancija na izmaku? Pa nije mi na toleranciji, izvini. Na izmaku, nego sam umoran, jebote. Umoran sam. Nisam očekivao baš ovakvu zadrugu da će da kičmi moje da se lomi. I naravno da sam umoran.
Umoran sam i fizički i psihički, jednostavno neke stvari, znaš, ono, ne mogu. Dobro, ovo je druga strana medalje. Kad pogledaš vid ovih situacija, evo, skoro ste proslavili dva meseca veze. Ma jeste, ali ja ne gledam tako. Ti možeš da proslaviš godinu dana, možeš sutra da imaš svađu, kak je to veze ima. I to, da. Znaš, nije uopšte pitanje toga, nego jednostavno sam, psihički sam umoran, spavam zadnjih 10 dana, mnogo više. Umoran sam, ja nemam 25 godina i nemam problema, ali nemam, meni srce radi 65%. Znači, ne mogu da izdržim sve to. Plus, nisam uopšte psihički u vinklu i sto nekih stvari i ja se isto borim sa sobom. I jednostavno, mislim da nemam ovde baš ovaj laganu lerku. Slažem se, ali Zvezdane, neću te težimo. Kažu, svako nosi svoj krst. Tvoj ovakav, ti ga nosi. Ali onda nemoj da mi se iznenađujete što sam ponekad nervozan. Naravno, takav sam. Jednostavno, ovo što kažem ti, to sad... Da li je Miljan rekao, da li je Maja rekao, bole me bre dupe bre. Šta li je rekao da... Ne, ti si ustao i rekao si, brate, ti si rekao, nisam ja rekao. Neću da kažem. Ma nebitno šta je Miljan rekao i šta je Maja rekao, nebitno, nije pričao Dragić. Mikec ima verziju, ja to spominam. Znam, ali kako ja nemam jednu verziju, nisačim. Druže, pa vi ste to radili. Ma ne, ali kako ja, ne, niste, vi ste... Miljana, ko je rekao? Vaš četvoro ste tamo sedili i pričali ste o nekome. I on je bio tu. Ko? I Maja bila tu. A ja pričam za vas. Vi se ljutite na sve, sem na Maju. Na koju se... Ja se ne ljutila! Maju ne napušite kurcom. Maja se smijela. Maja reka na telefon. Ja sam se naljutila, jedino. A jesam ja bolji s tobom ili s Majom? Šta kažeš? Jesam ja bolji s tobom ili s Majom? S kim si bolji? Pa ja tebe pitam. Evo ja... Evo, to je ono večera s jebave strane. Ne, ja sam mislio sam bolji s tobom. Evo, prerazpravljamo sam jedno. Ali tebra, Maja rekla. Dobro. Nisam ja. Ali ti si nastavio što nisi rekao na prijavu. Ne, nisam nastavio, Miljana je rekla. Bilal je rekao. Miljana, molim te, kaži prvi ko je prvi rekao. Znači ti ništa nisi, ništa nisi. Ja se smeo kad je on došao. Nisam spomenuo. Okej, evo, prihvatam. Naravno, ali nema veze. Ali ja se nisam... Jesam se ja naljutio na tebe? Stavio sebe kao treće da bi razvodio tu priču. Dobro, uopšte nije bitno odakle je krenulo, ali očigledno da je njima Maja problem u vezi. Nema veze. Čekaj, sve u svemu, jesam ti zamerio. Nisu. Ali kažeš Miljan... Ne, Miljan je rekao, dobro. Nema veze, Miljan je rekao, ja sam ovako rekao i Miljan je to rekao. Nema veze. Okej, ljudi, hvala ti. Uopšte nije bitno odakle je krenulo. Razumem, to je vama bitno, možda to kazni razumijem. Nebitno je. Da li je Anđela Maja problem u vašoj vezi? Ma koji problem? Otim da bilo koja žena izjavi. Nije problem. Pa je problem. Ja mislim da Anđelu nervira i kad Maja sedi pored. Da se razumemo, Maja je problem skoro u svakoj vezi. Atraktivna devojka koja sedi i privlači muške poglede na... Evo, ja moram da završim pa ćeš onda ti. Konkretno, da mi bilo koja žena u ovoj kući izjavi. Kao što sam znaš Žanu. Meni nije normalno da se Žana i Ana druže. Žana izjavila da je Zvezda njen tip da bi bila s njim vani. Ali nebitno. Meni to nije normalno. Čak kakve veze ima? Znači da bi bila s njenim mužem, a sad si nebilja drugarine. Meni to nije normalno. Žana je rekla da se Žani inače dopadaju takvi tipovi ličnosti na polju. Žana nije rekla da je se Zvezda... Zvezda da je njen tip i Marko Marković. Ja stojim da je to Žana rekla. Da, da. I meni to nije normalno. Ja tako nemam komunikaciju sa Žanom. Meni to nije normalno. Tako isto je za Maju. Da stavlja reči u usta. A Bobo sebi. Žana odlično zna. Tako isto je. Rekla. Evo, Žana. Kada se ponašanje ima i Zvezda, ne ima i Marko Marković. Da, i to nije normalno da ste vi sad bliske. To nije normalno. To je bolestno. Zato ja sa Žanom nikad nisam bila bliske. I to se zna. Ja sam odmah reagovala na tu Žanu. Zato što ne mogu. Ja se razumemo. Slično se sličnom radu. Ja sa tobom ne mogu da se družim. Pa vi nima da ti ti muškara. To ću gledo Zvezda. Tako je, da. Da, ja sam... Dobro, ne zanima me. Ja kada je Žana to izjavila sam odmah reagovala isto kao i za Maju. Ne može meni da kaže za mog dečka. Pa ti najbolje uzmi dečka, leži za radijator i drži dobro drugo. Meni to ne odgovara. Sad u ovom trutku Maja tad je bila Žana. Ako se sjećaš i sjećaš se toga. Sjećam se. Kaže Žana da trebaš da ga vežeš na radijator i da ga držiš u podrumu. Pa nisam ja Marko Marković da ti me vežeš ko što ti njega vežeš. Tako da znaš odmah. Što se toga tiče, ja ne volim... Poručuje se parfem i ovo stvarno pretarala si danas. Pa, zato što te vezala. Čula sam te ono što si rekla. O, ne sviđa mi soba tvoje ponašanje. Čula sam ja. Nisam ja čuo, čekaj, kaži mi. Ne, nisam ja. Rekla sam, kaže, nisam ja radijator da se vežem. Ona je rekla njega za sebe. Ona je rekla to za tebe da si radijator. Ne, da ne smiješ da ga tako moraš da ga vežeš za radijator, da ga čuvaš da ti ne pobedu. Pa nije on, nisi ti Marko Marković da vežem to što. Ne, ja sam to rekla. Zato što radira meni tebe. Pa nije on tebe si razvijerao, možeš ti njemu rekao da uzivam Milići, ne podruge, veteranu.
Gordana. Da, rekao si sinoć kroz šalu. Marko ima potpunu slobodu ovog sveta da radi šta mu je volja. Rekao sam gde vidim, ovde. I u odnosu, ajde da bi bili u vezi. Da, kaže mi ja vidim. Vjeru bi da je. Slobodno može da radi šta mu kažeš. Dobro, ovo je. Ima prave. Imaš prava i da se daš. Ali samo da kažem. Imaš prava i da se daš. Tako da, svaka žena, kad je žena, kad smo bili u vezi, izjavila, ona je za mene mrtva bila u tom trenutku. To sam je odmah rekla. Tako isto i Maja kad izjavi za mog muškarca, ja ću da reaguje. Mene je zanima kako druge žene reaguju, ja reagujem tako. Čekaj, a zar ti ne imponuje da mi devojke kažu kako ti je dečko? To je tvoje mišljenje, moje mišljenje. I ti znaš da je moja... Čovječe, ako si odreću za njim, znači da nešto nije u redu. I ti znaš da su moje reakcije ovakve. Da, ali zato što nemaš poverenja. Pa to je ovo što ja pričam na klipu. Ne, ovo me ne zanima. Ovo me ne zanima. Tu izgledano što je malce ne flertao s Majom u tom momentu, nego ne pada na to. Ali ona je to prihvatila, Mićo! Ono što je bilo njoj isto bitno su bile dve, tri stvari. Da ne idem tamo kod Maje na krevet, da se negli ne ljubim, jel to radimo? Znači, uradio sam te stvari koje smetaju. Naravno. Ako njoj sme... Nemoj da se smeš. A zašto se Maja smeje? Pa ona se uvijek smeje. Pa gleda u tebi i smeje se, ne u mene. Čekaj, ovako ćemo. Ajde ovako ćemo. Može. Ajde ovako ćemo. Ne, ali, ja ne izmišljam ništa. Ne, ali to je toliko više, šest mjeseci smo ovdje. Pa da li je već moglo za šest mjeseci nešto 106 puta se desiti? Ali ima ona pravo da i smeta. Ja se sjećam kad ste razgovarali kad je ona rekla ja sam navikla da je on takav, prosto trebam... Ti si uvek govorio treba mi slobode. Ne, treba ali ja, da se, ja sam takav od prvog... Tiho, ljudi! Ja sam takav od prvog dana. I šalio sam se i dok sam bio sa mnom tako i šalim se sada. Uopšte nemam, niti sam pretero, niti ne... Ajde, okej. Okay. Nismo bili zajedno, nisam bio sve, došao sam, dao sam sebi za pravo da tamo legnem u krevet i pričali smo 95% Ani. I to... nadovežemo. Pričali ste o idiotu. Pa dobro, i ti meni kažeš, ko znaš šta mogu kažem idiotu. Ne, ja ne kažem nikom drugom, a ti kažeš svoje devojke. Dobro, vas dvoje jedno za drugo, inače, naravno, da ne govorite lepe stvari kad se desi. Ali moj idiot je mnogo teže nego što je sve ona rekla. Ne, prosto sad smo imali taj klip, ali ovo je tvoje. Sve u svemu, te stvari koje je njoj stvarno zasmetalo i koje sam ja rekao, naravno, uradit ću, ne moram sutra, i uradio sam to što je, ako njoj smeta, kaže ti Maja, nije mi rekla konkretno nikada, a ja konkretno neću da se... Sem, ja sam rekao, kad je ona u vezi ili bilo ko u vezi, kao što je bila s Bilalom, nisam pričao s njom, kao što je, evo sada, kako se zove, sa Aleksandrom, ni zdravo jedan ne kažemo i neću da kažem zbog njega. Dobro, da primjer ti Aleksandru ne vidiš, ali Maju primetiš. Kad god, pa bila je 100 puta i ona u kući dok je bila sa njim. Dobro, vidjeli smo ono juče u hotelu, tako. Ne, sve, šta? Pa znaš ono u hotelu juče kad smo pustili klip, pa smo eto, ti si bio kolateralna šteta gde si vidjela u smislu, su, ali vidiš, Maju primećuješ, Aleksandru i ostale ne. Ne, da, ali Maja, ali kažem, Maju primećujem dok, ako ona sutra bude sa Bilalom, ona neće mi se javiti. Aha. Ni tako mi se nije javila ni prošli put. I to ostaje tako. I to je bilo svaki put, s kim god da je bila, tako je bilo. Jedino dok je bila sa Filipom nešto malo, tu smo se zezali ja i Mikica i ona, i to je to. Da su oni krenuli opet u nešto ozbiljnije, opet se povlačim i zdravo. I tako ide svih 6 mjeseci. I tih 10 dana koje je bilo gdje nisam bio sa njom i gdje nisam eto, imao ništa ni sa kim, sam se ja zezo s Majom, kad se završilo to, ja sam to prekinuo. I više me ne... Ne znam, od čega se povlačiš ako nema ništa? Oko čega se? Od čega se povlačim se da ne bi tebi pravio kao što si njoj pravio svaki dan. Ali ti ovdje njoj sad praviš problem. Pusti ti mene šta ja pravim. Ja se povlačim od toga da ne bi se njoj javljao jer si ti pravio okay, njoj probleme. To, ali sad trenutno, samo ona ima problem s tim. Nema, jel imaš problem? Mislim da smo ti ja to već riješili, ne bih dalje komentarisala. Ja sam ispoštovao to što se njoj nije sviđalo. Ako kažeš... Ispada ti poštoješ frajere od riba, a ne poštoješ svoju ribu. Kako miš frajere od riba? Zato što sad resno kažeš neću s Aleks zbog Filipa. Ne. Neću s Majom zbog ne, naravno neću da... Ne moraš ni sa kim zbog nje. Šta neću nikoli? Nemoj ni sa jednom ženom zbog Anđele. A ne, neću da budeš sa ribama, domar kad imaju frajera. Ja ti pričam da neću da im pravim problem. A ja, neko koji je u vezi.
ne praviš njoj. To je razlog što ti kažem da sam ja od prvog trenutka i kad je bila Ana, sam tako se šalio sa svakom. E, ja moram ovo da potvrdim, jer se ja sećam i ja slušam vas i kad ste sami. Tako da, ja se nisam promenio. Gdje Zvezdan traži isključivo slobodu, Anđeli. Ne znam ja šta ste vi krivi. Kome ja kažem da meni krivi? Da, ja sam rekao, mi smo to već rekli. Koga ja pričam? Nemoj tako, tako je glupo. Ti sad, pošto si se ti osetio, gde sam ja nekome za bilo koga ovde nešto rekao, gde sam se ja smeo za nečiju drugu ženu, gde sam se ja bilo šta. A vi ustajete i sad govorite meni svi kao, ali kako vidi da je iz prozora? Ili Majdo, ne znam čiji. I sam je Jare. Ljudi! Ali svi neko imaju glupost, kako ja nisam imao gluposti, sa bilo kim. Kako ja nekom nisam tu glupost rekao. Nisam je ni ja rekao. Kako nisi? E pa onda priznajte vam, to mi je bio si to. Vi ste radili. Šta sam radili? Pa to su vam komentarisali. Ja nisam komentarisao. Ja sam otrov pričku, Matok, čim mi rekao ja ti. Zašto? Maju? Tako bilo. Ti si se s Majom, brate, vodio treći svjetski rat ovde. Da, kad je počela jaki ovo, na sve kao mršu pičku. Dobro, ali ja kažem, gledaj mene. Ja ni pričam nekim. Ni se sme, ni to govaram. Znači, meni je bralo jedna stvar. Evo, Zvezdane, dopusti meni, ja ću reći umjesto tebe. Nema veze. Za drugari nemaju prilike da slušaju vaše razgovore. Ja sam čula minimum 3-4 razgovora gde ti otvoreno govoriš, Anđeli, još na startu pre tvojih sprdnje, da jesi ti željen slobode, da se družiš sa ljudima, sa devojkama, i Anđela je to prihvatila. Da. I ti si prvo govorila, evo ti sloboda, ja ne zameram, i ti si Zvezdana rekla, zadržat ćeš me samo ako me pustiš, kao što evo kažu da Žana pustila Marka, radi šta hoćeš, ali on hoće da je tu pored nje i da ju posvećuje pažnju. Znači ti si to prihvatila u smislu da on je druželjubiv i pored toliko godina koliko je zauzet i gde je bio, on je želja da se druži. Matori je rekao, koji s kim ja nemam, odnos zadnjih godinu i pol dana imamo odnos poboljšan. Nikad u životu se koji je rekao, alo bre, igri se, smej se tamo i zezaj se. Da, koji je, da ne pričam koliko je propustio deo mog odrastanja i ja, mislim, zajedno sa tim. Pa je on i to rekao. Ne bre, nema, ja se ovde ponašam od prvog dana. Isto sa devojkama. Kao i sada. I neće se promeniti to. I da sam sa njom 10 godina ili 20. Da, ne trebam da legnem u krevet nečiji, da, to i ne radim. Da, ne treba možda nešto bezobraznije, ne, to i ne radim. Ovo ostalo me ne interesuje. Dobro, ali Anđela to i prihvati. Da, i onda, da, ali sad si počela da zameraš. E, jel možeš da me saslušaš, da mi upadaš treći put, Mato, ja te sad fino molim. Je, zato što ne hledate pojentu da pričamo šta mislim. Ali pojentu! Samo nećeš tako da pričaš. Jel me razumeš? Jer pričam za tvoje dobro! Ali ne znaš o čemu se radi na klipu! I nisam te prekinula, pričam ovde sa Anom i to je... Meni pričaš! Sa mnom nećeš tako da pričaš! Pa meni pričaš! Sa mnom nećeš! Gledaš u meni i meni to pričaš! Sa mnom nećeš tako da pričaš! Kako? Da pričam kad ne znaš? O čemu se radi na klipu? O čemu se radi na klipu? O čemu se radi na klipu? Možda da spustiš to. Ne, radi se o tvojim lašima. Bolje budi iskrena prema njega. No, ja sam iskrena, ne znaš o čemu se radi. Ma joj, na kojim lažima? Na što misliš? Zato što je lažno prihvatila to da bi ostala i razumem je. Jer je zaljubljena u njega jer ga voli i neće da ga izgubi. A sad joj smeta. Ja ga to razumem i sad joj smeta i priča jednu priču, drugu. A jesi ti bila s nama juče, pa znaš čemu se radi. Evo, gledala sam klip. Ali nije znaš pojentu u klip, pa ne znaš. Da vičeš na mene. Pa ti si prva na mene krenula. Da ga izgubiš, nismo ti mi krivi. Ženo Božija, juče se radilo... Ne možeš, a ja ću sada da sjednem, da ne bi ovo otišao predaleko... Pa što se mene tiče, može da prođe predaleko, zato što mi se treći put već obraćaš, ja ti kažem stani! Ali sam rekla nešto, rekla sam lažno, prihvatila, pričam sa onom ovdje. Ali meni sam gledati u meni jedna i druga! Pa slušaj mi šta pričaš! Ali kad ja završim, jer ne znaš pojentu klipa! Ima, ne znaš pojentu klipa! Ali ne znaš pojentu klipa! Moram da se smijem, nemoš te da se smijem! I ništa, ona priča, ja i ja ne znam! Ne znam da pušte, ne znam! Komentari ćemo raz, dve, u tome mene! Ali pojenta klipu ne znam! Ti se braniš kao da ti ne treba nje da se braniš! Ja se ne perim, ti se ne boli! Vera mi ne treba! Ja, ja, ja.
treba? Sad ću da se pere. Ne može da ti kodru gledati. Ne da tebi da pričaš ovo kako ti učinu da bude. Okej, ljudi, ajde da se smirimo malo. Ima mnogo ljudi, tražili su reč, hoću da saslušam i komentare. Okej. Ne. Dobre, naravno.